Izuzetno mi je zadovoljstvo što imam priliku da vas obavestim da je rešenjem Vlade Republike Srbije dodeljena su sredstva na osnovu odlaganja krivičnog gonjenja oportuniteta kojim je 500 miliona dinara raspodeljeno na 139 projekata od javnog interesa. Ministarstvo pravde je i ove godine sprovelo šesti javni konkurs za dodelu sredstava prikupljenih po osnovu oportuniteta, dok je na svim dosadašnjim konkursima dodeljeno više od 2 milijarde dinara za realizaciju projekata od javnog značaja. U ovoj godini najviše sredstava izdvojeno je za oblast zdravstva, 209 miliona 257 hiljada dinara.